Potrajalo je dok su danas na 57. i posljednjoj u ovoj godini sednici Skupštine opštine pročitane predložene dopune dnevnog reda, pa dok se o njima pojedinačno glasilo da bi prvobitni dnevni red od 16 tačaka dostigao 31 tačku. Jedna od dopuna i to po hitnom postupku bio i program rada sa finansijskim planom apoteke Paraćin, uz koje je išao izveštaj sa podacima kako se desilo da apoteka posle izdvajanja iz zdravstvenog centra zabeleži gubitak i manjak lekova. Šef odborničke grupe Srpske napredne stranke Jovica Rajić je najpre govorio o informaciji koju je u pisanom obliku uz odobrenje prosledila bivša direktorka apoteke Dragica Stojanović. Vrlo zanimljivo da na poslednjoj sednici moramo da pričamo ponovo o tom jednom neverovatnom događaju. Hteo bih pre svega da pogledam ovaj demanti koji sam dobio u hodniku od gospođe Dragice Stojanović, gde kaže da će da personifikuje tog pisca i autora tog pamfleta. Srpska napredna stranka inače distribuirala taj pamflet i imala štand u gradu, što nije tajna, bila je, to je bio i prilog na televiziji. Prema tome, gospođa može slobodno da tuži Srpsku naprednu stranku. Odgovorno lice u stranci je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Prosto da zna. Rajić je zatim kritikovao argumentaciju iz izveštaja u vezi manjka lekova, u vezi gubitka, tvrdio da apoteka nije morala da isplaćuje pune plate. Na kraju krajeva došlo do onog apsurda da se troši supstanca, da se troše lekovi, taj novac od lekova, za isplatu plata. Predsednik opštine ovde rekao više puta, plata mora da se isplati, što nije tačno po zakonu. Mora da se isplate socijalni doprinosi na minimalnoj osnovici. To dugo je svaki poslodavac. A radnik može da tuži za neto platu, ali ne može da mu se isplati puna plata, to je malo posla. Znači sve ovo tone, mi prodajemo sve živo okolo i isplaćamo plate. Pa ko to radi? On je kao i na prošloj sednici Skupštine ponavljao pitanje zašto nije smanjen broj zaposlenih ranije i insistirao na odgovornosti. Posle njega za govornicu izašao predsjednik opštine Saša Paunović. Umesto se krije iza svog lidera, koji sigurno taj pamflet nije vidio u životu, niti ga je bilo koje telo stranke u Beogradu odobrilo, već su ga oni ovde u Paraćinu štampali tako kako jesu, on treba da bude hrabar, da preuzme odgovornost, da ne bude kukavica, da stani za svojih reči, da zađe za ovu govornicu da kaže: ja sam štampao, naredio štampanje, sačinio taj tekst i dao da se deli. On to treba da uradi. I tako će se personifikovati, ako je on taj naravno, ko je učinio, ako je učinio krivično delo uvrede. Sve dok on kaže to je tamo neki njegov lider, sekretar Ujedinjenih nacija, ne znam, tamo predsednik Kosmičke federacije krivi za toga, to su sve igre za malu decu. Ono što on ovde u stvari kaže je da ne sme da stani za svojih reči, da se plaši toga da ne nastrada na sudu, da plaća posle velike kazne ljudima koje ti pamfleti vređaju. Paunović je zatim govorio o izveštaju. Što se tiče izveštaja apoteke, tačno, o njemu smo pričali pre godinu dana, usvajali smo jedan izveštaj već u ovoj godini, za prošlu godinu, i ovu temu smo već mi diskutovali. To što posle godinu i nešto dana ponovo ovde odbornici potežu to pitanje i razlogu zapravo to što nemaju nikakvu drugu temu koju bi otvorili, nego se bave onim što svi znaju i što je već objavljivano u državnim medijima pre više od godinu dana. Hoćemo li za 16 godina ponovo da imamo temu apoteke ili tako nešto, ako smo to već raspravili? On je govorio i o zakonskoj obavezi isplate plata. Ovde smo čuli da nije zakonska obaveza da se isplaćuju plate radnicima prema kolektivnom ugovoru, to je to da znate šta misle odbornici Srpske napredne stranke, dragi radnici i građani Paraćina. Poslodavci ne moraju da vam isplaćuju plate kako je to ugovoreno, nego kako im je ćef, pa vi posle njih tužite. To on meni ne čudi, pošto među odbornicima odborničkoj grupi Srpske napredne stranke je i bilo poslodavaca koji baš nisu isplaćivali plate radnicima, neki su još tuže, neki dolaze u opštinu da traže svoje prava, mi nažalost nismo nadležni, ali znači ne čudi me to da Srpska napredna stranka i njen šef odborničke grupe ovde javno kaže da poslodavca ne treba da bude briga za radnika, nego neka se snađe. To smo čuli. Zatim je predsjednik opštine ponovio koje su mere preduzete od otvaranja novih apoteka do smanjenja broja zaposlenih, što je omogućilo da apoteka Paraćin sada posluje bez gubitka. Objasnio je šta je u slučaju apoteke skriveni dug, a odgovornosti je rekao: postoji odgovornost, dakle, pre svega rukovodstva apoteke, koje je prihvatilo obavezu da vodi ustanovu, a da nije izbrojilo sve kutije u magazinu.
Je li to urađeno namerno ili slučajno, da li zbog aljkavosti, nema tu opravdanja, jasna stvar. Dakle, trebalo je rukovodstvo apoteke novo, kada se ona odvela kao ustanova, da sad ne iz početka da prebroji sve kutije u magazinu, a ne da veruje papirima koje su dobili iz deobnog bilansa zdravstvenog centra. Je li direktorka Dragica bivša, naglašavam bivša direktorka, bila deo komisije deobni bilans, jeste bila, je li komisija išla da broji kutije po magazinima, da broji šprice po domu zdravlja, da broji rezervne točkove ovih ambulantnih vozila? Nije. Uzela je stanje popisa, koje je možda bilo tačno, možda nije, i na osnovu tog stanja popisa komisija odlučivala. Prema tome, pozivanje na to da je komisija imala člana iz apoteke, to je besmisleno, jer nije ovde reč o tome. Ovde je reč o tome na koji način je i da li je kvalitetno rađen ranije popis. Ali opet kažem, iz obzira na to, bivša direktorka, naglašavam bivša, koja je upravo bivša, zbog toga što je napravila taj propust, preuzela na sebe moralnu i političku odgovornost, ona je dakle trebala da, ne verujući zvaničnim podacima, ustanovi šta je zvanično stanje. Ili postoji neki problem u percepciji, dakle, stvarnosti, ili prosto, dakle, nije jasno ovde ljudima, odbornicima Srpske napredne stranke, da su oni na vlasti u ovoj zemlji, a da opština Paraćin nema nadležnosti nad tužilaštvom, sudovim, policijom, već upravo u delu, dakle, izvršne vlasti, policije i tužilaštva ima Srpska napredna stranka. Pa izvolite, gospode iz Srpske napredne stranke, sprovedite zakon. Zašto galamite ovde za Skupštinom? Zašto delite letke? Jeste vi to toliko nemoćni u ovoj zemlji u kojoj vladate suvereno i, rekao bih, prilično bahato, ili zapravo se krijete iz izmišljenih priča da biste nanijeli drugima zlo? Izađite, gospodine Radić, i kažete, ja sam naredio se štampa ovaj letak, ja sam pomenuo ime Dragice, dakle, direktorke bivše, ja sam je optužio da je učinila krivično delo, ja sam je označio krivcem mimo suda, ja sam prekršio prezumciju nevinosti, ja sam taj koji ima pravo da u ovom gradu odluči ko je kriv, ako nije kriv, iako nisam sudija, iako nisam tužilac, iako nisam policajac, zato što sam ja VD predsednik Srpske napredne stranke, a Srpska napredna stranka drži u svojoj šaci život svakog građanina Srbije ovog trenutka i svakog građanina Paraćina. To izađite pa kažete. Usledila je replika Jovice Rajića. Povodom njegove ove govoranci, toliko je dugačko govorio da smo, verujem, neki su i zaspali, izgubili nit, jer on voli da se bavi visokom politikom. Njega ne interesuje Paraćin i mnogo voli da priča kako neke stranke nešto radi i tako dalje. Evo, ja namerno neću da mu kažem i da mu personifikujem krivca iz Srpske napredne stranke, pošto on ima svoju mrežu doušnika, neka otkrije ko je to, a mi ćemo da čekamo to da nas neko tuži i uživat ćemo u tom postupku. I moram da ga zamolim javno pred svima da više nas ne edukuje, niti da nam priča šta ćemo mi da radimo, niti da nas podučava, niti da nas podseća. Neka pusti nas da mi pričamo, ja samo želim da mediji prenesu šta mi pričamo, pa neka građani onda sude o tome. Odbornik Srpske napredne stranke Sveta Mladenović je pitao zašto je rukovodstvo apoteke smenjeno ako nije pogrešilo. Odbornica Srpske napredne stranke Tatjana Tubica je rekla da više ne pristaje da plaća tuđe greške. Odbornici Srpske napredne stranke Zoran Jovanović i Zoran Ružić su podržali Rajića u tvrdnji da firma koja je u teškoćama ne mora da isplati plate, a onda je za govornicu izašao Ljubiša Rajić, šef odborničke grupe pokreta Svi za Paraćin. Nadam se da posle dva sata, mislim skoro dva sata, pričamo o ovoj temi, možda nešto malo manje, da treba nekome da bude jasno šta se to desilo u apoteci, a to samo mogu da se nadam, mislim da nikome nije jasno. I da su ovde u zabludu i građani koji sam naslušao da su dovedeni u duboku zabludu. Ali to je neminovnost ne samo ovog parlamenta, nego i republičkog parlamenta. Ovo je dokaz da se u Srbiji živi dugo. Načito još posle 2000. godine, jedan relikt komunizma. Znam šta su popisne komisije, znam gde se potpisuje zapisnik popisne komisije, znam kako direktor od najodgovorniji prihvati izvešte popisne komisije, na sebe prihvati odgovornost, a ti popisi se završavaju. Da li je to u Proleteru bilo, da li je to bilo u Rovnoj kući Beograd, da li je bilo u Rovnoj kući Šumadija, da li je bilo u mojoj ustanovi, u veterinarskoj ustanovi, da li je to bilo u apoteci i pre 30 godina, pre 20, završavaju se kod Ćoške, kod Pojke, kod Nade, kod Ljube u Popovcu. On je pozvao tužilaštvo da radi svoj posao. Ja s ove govornice pozivam javno tužilaštvo. Ti ljudi rade u opštini Paraćin ovde. Njihovo je da čuju
u autobusu, na ulici, kad čuju da se nešto desilo, da je oštećena država, u ovom trenutku je država i građana oštećena, da rade svoj posao istog trenutka. Rasprava je završena usvajanjem programa i finansijskog plana apoteke većinom glasova. I ostale predložene odluke su donete, ali više o tome u sutrašnjim informativnim emisijama.